Dobrodošli u moj novi video. Danas igramo Counter Strike 2, tako da ajmo redom map. Joj. Okay, nadam se da se ne vidim, a vidi se malo mog prsta, ali malo vidio je tu ekran. U ovu mapu se baš nešto ne sjećam, a ovako ćemo. Idemo, znači, što sam bacio? Ok, tako. B, ovdje. Dobro, ima 50 metkova, što nije loše. Okej. Volio bi sad da sam terorista, ali... Nisam. Ima neko me puća. Di? Dođa, vola! Vidimo kakva je mapa. Op, o ne ne ne, tu nisam trebao. Okej. U, otvoren prozor, vidimo što ima tu ništa. Ima li nešto skriveno? U, šta je to? A, umrli ljudi. Aaaa! Gličat će mi se. Ništa, kampaj, kampaj. Recite mi, opišite mi kod kako da igram s vama, ako želite. Meni odgovora. Odgovori mi, odgovori. Aha, bomba je postavljena, bravo. O, mislim šta bravo, ja sam policajac, to za mene je loše. Što bi sad šutnu bombu. Vidimo ovdje. Samo uzmi je. Samo bi uzme. To, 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 ajde. Ne, ne, sa, ne, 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 ne. Ne. Okej. O, evo tako. Nice. Znači idemo. Šta sam tu radi? Ovako idemo. Daj mi grupu. Što? Dobro, bre. Kampuj, šta ne pitaš, idi kampuj. Boga mi se rokaju. A, izvini, izvini, mislio sam, navikao sam prošao grundu kad sam igrao. Neko je tamo kokon od strane ovoga. Aaaa, dođa vola! Vidimo se kasnije. Okej, ljudi, evo me. Idemo, sedmica. E, ajmo. Sad ću da vas ubijem. Kao nikad više. Loše, loše, loše. Okej, ovi su krenuli ljuda. Dobra taktika. Moram malo se iskibucujem ovako. Malo čeka, malo čeka. Ne da me ubiješ, ne da me ubiješ. Majmo, ne, već sam došla čeka sino. Eto ti ga. Ovo. Oh, mater. Čekaj. Oh. My god. A da ti samo postavljaj. A, šta vas je? Aj, dođe vola. Wow, oj, spasite ovo više. Oj, samo kampuje. O, nema šanse. Evo nas nazad. Konačno, daj mi za SMG, bato moj. O, hvala ti. Puno, puno mi znači. Sad ću da ih ubijem. Imam 50. Ja. Tu čujem vent. Opet čujem vent. Samo... Aj! Ispade.